Pa ja mogu jedino to da kažem. Recimo, ja sam radila u tekstilnoj, iz početka kad je to bilo posle oslobođenja, kad su nas terali da idemo radit, jer ako nećeš, odnećete u Kulu, u Štofaru ili u Vrbasu svilari. Ja mislim što da idem u Vrbas kad imamo ovde u Draškovoj ulici, odnosno onda je bila Draškova, sad je Zefirska, Nini Zefirska, sad je ne znam kako se zove, sad već ni ja više. I uglavnom, ja dođem tu i kad sam ja ušao unutra, dobar dan, jer vama treba radnika, pa treba. Tu nije onda bilo da ideš, šaljete ne znam ja ko, biro. Išao si, tražio si sam. I pita me jedan čovek, vidim da je mastan, valjda je majstor. I kaže on meni, pa jel ti znaš šta je tkanje? Reku, znam. Pa kako? Pa reku, lijepo. Mi smo tkali krparice same. Ja i moja mama. I on još pita ko sam ja i ja kažem. I on onako odbrusi meni i kaže, pa mi smo još i neki rodovi. I sad ko je taj? Da mi je rod. I ja sam to volila i radila. Volela sam taj posao. Ali nažalost, to je bilo kratkog veka, morali smo se seliti otud, pa smo morali ići sasvim napolje. Po onoj turskoj kaldrmi onda nije bilo još asfalta u to vreme. Nego turska kaldrma, ono veliko kamenje, onako, da biciklom pa uz kraj ideš, pa malo pa defli dobiješ. Ili se otklizneš. I u tekstilnu. I tu sam radila 2 godine u toplom. Posle toga smo morali sići dole jer je bilo tesno. Onda sam ja bila jako mlada, 28 godina. Moja mama je, pogotovo majka, moja soka, ona je jako poštovala ljude, oni koji hoće da prave kuću sebi, da imaju nešto, a ne da menjaju nameštaj. Pa sam se već počela jednu noć i svađat s Bogom. Kažem, rekao, Bože dragi, rekao, šta hoćeš još više od mene? Kogod mi je trebalo pomoć, pomogli smo. Što god je trebalo. To nije bilo svejedno ko je bio, da je bio. I zato kažem, to je eto bio moj život, kako vidiš. I sve je lijepo bilo do 85. godine, dok nisam napuno života, a i dao Bog, mislili su kad sam išla u penziju, da ću ja otpakovat, jer ja sam imala cirozu jetre, a meni je godilo jako mlijeko. I meni je godilo mlijeko, ja sam pila, ja sam kosti imala jake, mogla sam past kako god hoću. I moja mama samo uvek kaže, jel imaš kod kuće? Donesi da imaš. Rekao, majko, došlo je vreme da kupim kravu pa da donesem kući. Eto, to je moj život bio. Jel ti sad jasno?